smešan video? To je baš mnogo takvih. Obožavam da ih gledam. Čekajte. Je li to rep od sirene? Ne mogu da verujem. Šta se ovdje dešava? One sve stiču se. Šta je to bilo? Vanessa, jesi li dobro? Probudi se, dođi sebi. Hej! Ne, u pomoć! Sad ću te uhvatiti! Drži se! O ne, ali to sam ja! Stani! Smiri se, to sam ja, Grace! Šta? Nemoguće, ne prepoznajem te. Drugarice, pa zar ne vidiš, to sam ja? Stvarno? Ćao, Grace! Izvini što sam te napala. Izgledaš odlično! Hvala, ali bilo bi dobro dodati malo ukrasa. Treba razmisliti. Znam! Ova narukvica će ti baš lepo stajati. Hajde, stavi je. I još jedno ovdje. Odlično! A još imam ovo za tvoje uši. Mislim da će izgledati super. A drugu ću staviti ovdje. Divno! Sad si prava morska kraljica. Stvarno je ispalo baš lepo. Sad nisam obična učenica, sad sam prava morska kraljica. Samo pogledajte ovi ukrasi.